Zdravo, čiko Mileta. Ja samo novine, da stigla štampa, jel? Stigla, stigla. Da, samo novine. Od kad ti to čitaš sport, Mileta? Pa, znao sam ja jednog što igrao vaterpolo. Aha. Molka ti je otišla u onom pravcu. Tužna ti je nagrađena. A ja ću na onu bandu. A što ću reći molci? Čiko Mileta? Što ću reći molci, Čiko Mileta? Kuku mene. Gospodice Molka, mogu li? Nemoguće. Pa ja sam vam svojevremeno i par stihova sročio. Pušti stihove, aj dalje, dalje. Dalje. Moja ljubav. Patnja, suze. Šta hoćeš? Pa mislim... Mislim... Misliš? Aj, dođi, dođi, onda dođi. Više si mi dosadio. Evo, ođe smo sami. Izvoli, poštare. Dođi fino, pa se posluži. Molim? Izvoli. Prvi poslednji put ti nudim, ali ti ili ne. Koristi priliku, dođi, dođi, dođi. A ne, ne. Šta ne? Ja ve poštujem. Ne bih mogao. Hvala. Dođi, dođi, dođi. Okle, ovdje moja slika, a? Ukra Mileti. Mileti? Nemoj mi je uzet, molim te. Neću, ako budeš dobar. Dođi, dođi, dođi mene, dođi, molki, dođi, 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 dođi. Majko, pa nemoj, pa majko moja, ima li mi te iđe? Nema, još i bolje. Piđe, otišla za Boga. Dođi ti, dušo moja, poštenska. Nemojte, gospodice, molim vas, pa nemoj. Samo polako, mirno, staloženo. Pa nemoj, pa ja,
U, koliko viđu, ti se pomalo skidamo. Dođi. A ledno li je, ljudi moji, ledno li je. Nije ledno, izgore se. Ajde, skidaj se. Jer ako te ja skinem, nećete moći više niko obući. Dođi. Pa nemojte tako, gospođice moga. A šta to nemojte? Pa ja poštujem tvoga muža. A je. Mi smo proveli lijepe dane. Ma nemoj. Možda najljepšu u mom životu. A meni si rekao da mene voliš. Ha? Pa volim. Volim možda više. Više no ikad. Ali moj Mileta. Tvoj Mileta. Ja ga volim kao brata. Kao brata? Eto ti ga brata onda. Molka, Rađanko, Molka, pa čekaj. Šta je, Srga? Molka, ako je neko iz redova građanstva načinio prema tvojoj ličnosti bilo kakvi prekršaj, Molka, pa ne ginem u doživotna. I vidi nešto, napući su zatvor, strpat ću ih sve na robiju. Privešću pola grada, Molka. Zdravo, Srga. Pardon. Šta ćeš gore? Srga, evo malo prošetao. Aha, prošeta, a? Da. Veselo veče. Da, veselo. Gori na sve strane. Šta? Kažem, gori na sve strane. Ne znam šta misliš. A teče rijeka Volga, teče, a? Da. E kako ti kažeš? Znači tako. Šta? Ne znaš ništa. Šta? Mislim, ne znaš ti ništa, to. Pa šta, ne znam, šta? Ajde, bi li si išao ti malo dolje? Pa, ako se mora... Hajde.
Ajde još malo. Koliko je sati, Mileta? Rađanko, pozdravi se sa čovjekom, ajde. Pa šta je ovo, Srga? Ide je čovjek na put, i to podalek. Konačno da odpočine malo. Hvala ti, Srga, spasitelju moj. Molka, znaš li šta govoriš? Znam, Mileta moj, ja to najbolje znam. A moj Mileta pravi revolucionar. Vas da su hapsili samo heroje. Ih, čovjek samo taki. Opa! Što me prepade, poštare. Pa šta ti je, šta se ti pomamio, što vas zatrčiš za mnom? A čujem... Bila ste neđe na put. Ko zna gdje? Mužu zatvor ti u šetnju. Bračne prednosti, tako to, a? Da ne bi ti da ja tebe podnosim račune. Morala bi malo više da poštuješ odsutnog muža. Idi ti njega. Gospodjice Molka, usudio bih se pozvati te ako vi konvenira jedno pivo, a? Pivo? Pa ti si zavodnik. Da se ja, kukavica, ne branim rukama i nogama od tebe, sašta bi tu bilo? Ti si opasan. Jel znaš da si opasan? Sram te bilo, napasniče. Živjela. Što ovo neko dobro pivo? A dobro. Za mene su ga ladili. Ma neka ti to sade, nego ja sam ti... sade... nezaštićena. A vazde sam bila čuvana, pažena i... Ma Milete, bio sjajan momak. Jes, jes, vala delikates. Samo je sad mnogo zauzet. Pa se mislila... da se mi sad malo... okrenemo sebe... Razumiješ? Gospodjice Molka, ja nemam pristojne garderobe. Ja sam ti vas vijek proveo u jedno poštarsko. Pa što, eno Miletino odijela, ona su ti taman tebe. Pa bojim se da se Mileta ne ljuti što mu nosam odijela. On zna da moljci jedu odijela, a robu treba luftirati. Pardon. Ja malo dolio jutros. No jes, malo, malo. Duška. Tako bih se sad napio. Ali sam već grdan pijan. Mort. Znači, dotle je došlo. Do vrćanja pisama, jeli? Odoh ja malo do krčme da dolijem. Ruška.
srećo moja. A tu si, odaborila. Ima ne kukavici. Što je tako ku mene? Kako mene kukavice? A uteče li šćeri majčina? Ja ti se usakosi ti svoj čeraš. A što je šćer? A znaš li ti... Ruška! Znaš li ti ko sam joj je? Ma ko si da si, da je njesi pifno, što? Ja sam joj otac. Otac? E, otac, otac. Pa kad si joj otac, što bježi? Što bježi? Bježi ona cijeloga vijeka. I od oca i od majke. Pojedu na crnome zabavi. I familiju, i cijel grad. Još malo će Bogu mi držati. Došto od tata. Okrenuti tata, Ljulj. Nećemo sad o tome. Pušti se od tatu. Tekaj tvoga puna. Tekaj malo, vidi. Pa pušti me. Neće niko ni da pripita. Ni gdje si Ruška, ni kako si Ruška. Baš vas briga. Hajde ti sa mnom. Pušti me samu. Si mi onako čeraj. Makse, Ruška, čuti, Ruška. Veselo, baš me briga. Hajde ti sa mnom. Hajde na jedno mjesto gdje si ti trebala dana da budeš. A, evo ga, dolazi sigurno. Koja dobrina za Boga. Ruška, mila moja, zlato moj, otkud ti s ovom pjandurom? Ja bih neću o tobom da razgovaram. Ajde da čutiš tu. Kako ti nije sramota od ovog djeteta? To. Uči, šedi. Neka mene ovako bolje. Bolje. Ovako. Šta hoćeš? Ja bi da te denim. Pa ženi se. Ko ti brani? Neko. Da se trsim đavola od sebe. Ali prvo treba naći neku avetinju koja će tebe htjeti. A na to sam ja. Našao sam. I ti ti rekla kada nađeš novu da je dovedem da je vidiš I evo je nova. Nova novcijata. Gule. Moraš da ideš, a? A zašto? Ne znam. Pa gdje ćeš? Ne znam. Kako ne znaš? A da... A koji prvi autobus trefim odo ja? Joj, šta znam. Dobar dan, lipi recepcionar. Vi tako lepa, visok čovek. Kaj i vas da moja nevjesta. Rastemo. Staćemo te. Nevjesta. Ja tako mislim, moja cicuška, pa onda ja tako nevjesta. Mnogo volim to da služam. A Boga mi, Tatomir je dosta mučan po tom pitanju. Je li on sad tamo? Izvolite. A, kako visok, lep čovjek. Cicuška! Tatomir! Ko je to tamo? Kto je ta? Upravo prevodim... Uvaženoga Aleksandra Puškina. Kasnije dođite, ne obametajte me sad. Cicuškam, piroška vam je, cicuškam. A piroška?
Evo, e sad sam baš vala piroška u naponu prevodilačkom. E, i najbolje bi bilo da me ti sačekaš dolje na recepciju. Sad ću ja doći. Ajde, piroška. Spremaj se, spremaj se, brže. Pička materi. Ništa ti ne brigaj, dragaja. Ma ja, pa ti si jedina u srcu mome. Ti, eta, srce majo. E, sram te, bilo pitanko jedna. Pa sam li ti rekao da nikome ne govoriš gdje sam i s kim sam? Ostalom, zato sam ti platio. Nijesam obraza mi moga. Pa ti znaš što znači za mene čast i obraz. Drugi put ima da mi vrneš svaki dinar. A eto tebe i obraz i čast. Piroška. Piroška moja, piroškice, pa jesi li to ti, piroška? Pa jesi je šarengaća, šarengaća moja. Siduška, mala moja, tato. A ja se sve pitam, ma što mi ovo, za Boga, nema moje piroške? Siduška, ako si ti završila onaj tvoj prevod, da mi idemo u tvoja soba. Vidi, vidi. Šta je ovo? Pogledaj. Pa mora da je to moja piroška zaboravila neđe. Ti si jedan jarac. Ja, jarac? Ti mene uvređaš. Mene ne uvređa što ti imaš 100 komad ljubavnica. Imam i ja. Serga Robokap, mnogo dobar ljubavnik. Moj. Srgo? Da, Srgo. To mene ne uvređa. Mene uvređa to što si ti zaboravila. Što si zaboravila šta si govorila u Šiofog. Šta si zaboravila u Čantavir šta si mi govorila. A govorila si mi, dojke su ti kao dva ždralića. Nećeš ti mene ostaviti, piroška. Pa, znam, sjećam se kad sam ti govorio, ali to nijesu ždralići. To su moji ždralovi. Gdje si, tetka? Koja je dobrina, a? Šta ima novo? Srgo, prijatelju. Nevolja, jada, nevolja. Šta je? Došla sam da razgovaram s ovim glavnim ovdje. Kojim glavnim? Ovim ovdje. Ja sam glavni. Ja ti mogu sve srediti i završiti. Ovi ovdje nemoj pojma. A, Srgo, ja bi isto radije kod njih. Tako, a? Ti sumnjaš u mene, jel? Dobro, neka. Bože, sačuvaj, Srgo. Došla sam radi muža. Muža? Ću da ga prijavim. Ću da prijaviš muža, a što? Nema mi ga, Srgo. Nikad ga nema kući. A gdje je nesretnik? Pobjega mi je. Pobjega? Pobjega moj Srgo. A tako znači.
Bjekstvo s predumišljajem, a? Može biti. A je li ono ranije bježao od kuće? A jesmo. Tuda okolo. Ali bi se vraćao kad ogladni. Sad moj Srgo ne dolazi nikad ogladni. Vatat ćemo se. Ništa ti ne brini. Čim ja nešto doznam, ja ti javljam, a ti sad ne budeš sa mnom. Hvala ti, Srgo, prijatelju. A gdje ćeš? Moram ja do njih. Pa nemoj li pojma. Moram ja, Srgo, do njih. Tetka, ajde sa mnom, pa čim ja nešto do... Srga! Opet ti! Boga mi, budeš li nam i dalje otimao mušterije, privešćemo te. Dobro, dobro, idem ja. Idem. Ali pitat ćete vi gdje je Srgo. Ali Srga biti neće. Svi se nešto zavode, razvode, samo mi fino. Pazimo se kapo jedni, a, Dagi? Tako je, tako je. Ja pazim kuću, Dagi vrti kocku. Imamo zlatno dijete, srećni dom, a, Dagi? Jes, jes, srećni. Nego... ja hoću da se razvedem. Dagi. Hoću da se razvedem. Vidi ti njega. Znaš šta? Ne mogu te više gledat. Mene, Dagi. Gledate više ne mogu. Gotovo je. Što pričaš to? Gotovo. Tatomjere, majka mi je nešto u posljednje vrijeme mnogo brižna. Pa sam mislio, jedino bi ti mogao da je razveseliš. Razumiješ? Tačno je niša da sam ja mnoge majke razveseljao. Ali, Bogo mi proda ti rečem, ovo s ovom tvojom se majkom nije lako sekat. Pa jesi li ti zbog toga zvao Niš? Jesi ti Nišo? A što zvoniš za Boga? Dobro večer. Izvoli. Tato mi izvoli. Hvala. Dobro večer i ođe. E, ovo je kuća u koju sam najmanje puta dodio. Izvoli, sjedi. Hvala. Evo tu možeš. E, hvala. Tatomire, šta ja mogu da učinim za vas? Znaš, Đuđina,
da si ti jedna fina žena. Znam, znam. Znam. Samo ne znam što to žene za tobom toliko pogiboše. Žene, Đurđina, vole poeziju. Da, da. Jer iz mene zrači tako, kako da kažem, ruske stepe, pa onda... Oprosti, Tatomire, izvini, molim te, da i ja pređem na ovu drugu stolicu. E, tako. Kažem, ruske stepe i takve stvari, ali vrijeme je, Đurđina, da se i ja jednom smirim. E, Bogo mi se... Preko mene nećeš smirivat. Tebe sleduje samoća, Đurđina. I to velika samoća. A što? Da ne bi ti da mi je ispuniš? Naravno, uz tvoje dopuštenje. Ja ti nudim, Đurđina, jedno ozbiljno poznanstvo. Mislim, na nivou... Ja bih tebe, Tatomir, dala jedan savjet. Da čujem. Nemoj ti nikako da ispuštaš onoga tvojega Puškina. Drž se ti samo njega. Đurđina, mogu li samo na trenutak tvoju uvaženu ruku? Ruku? Da. Evo, izvoli. Prošao na kuda? Koliko daš? Što kažeš? Ja? Ništa. Sram te bilo. Šta ćeš ti ovdje? E, zdravo. Ja sam. Pa ja. Šta ima novo? Plačemo malo, a? Dobro, zdravo je to za pluće. E, znaš da sam ti malo čavrljao sa svekrvom? Žustra. A molim te, reci mi kako je gospodin Mladoženja. Kako se on snalazi u prvim danima sreće. Ne, ma ne, sviđa mi se. Baš mi se sviđa. Nekako ste se našli.
Ajde, nemoj sad da mi govoriš da sam proklet. Nemoj da mi ponavljaš to. Ana, znaš da sam jako tužan. Čekaj, jel ti to mene slučajno mrziš? Važno je da se ti i ja volimo. A za ostalo, lako ćemo. Alo. Sljedeći, molim. Lako sam, majko. Drži, Ana. Evo, doktorke. Šta je bilo, mladiću? Počelo je sve na pijaci. Gađali smo se šargarepama. Opšta frtutba. Dobro, pošto kilo šargarepa? Pa ne znam, znam za kruške. Ej, dobro, ajde. Hoćemo li malo? Ospođu, ajmo, ove crven. Ajde, lijepo. Ajde, uzmite vi. Uzmite vi, pa će posle. Ajde. Ajdemo. E, ovako. Ostavit ćete vi majku ovamo, kod nas, da odmara malo. Ako neće, savladat ćemo je. Ima da popušti. Mora da popušti. Uđite, izvolite. Vas dvije ste sestre slobodne. Prođite malo po ostalim sobama. Ajde, brže molim. Ajde. Tako. Eto, dragi mladiću, to je vaš roditelj. Ja sad moram da idem, pravim vizitu po ostalim sobama, a vi budite malo sa vašim roditeljem. Ajde. Majko. Jadna majko. Čuješ li me išta, pod Bog mili? Lakše bi mi bilo da me čuješ. Majko. Majko. Majko, tu sam ja, tvoja molka, majko. Majko. Hoćeš da ti nešto svira, tvoja molka? Šta hoćeš, majko? Thank you.
Aha. Tu smo. Mili. Kako si mogao da dođeš ovdje? Idi, molim te. Vići će te neko. Upropastit ćeš me. Pa ja i hoću da me vide. Dosta je bilo. 100 puta si me ostavljao. A sad si došao, jeli? Izlazi. Izlazi. Ajde, smiri se. Mužić je otišao. Vidio sam. Izlazi, vikaću. Nemoj, molim. Nemoj, mogli bismo malo na brz ruku, a? Pa, tek toliko da se sve krvi odužimo. Napolje. Napolje, bitango. Napolje. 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 Ma napolje, bitango. Bitango je napolje. Napolje. Ana, Ana. Mađo, jedva sam te dočekala. Ko te prepao? Pa niko. Neko bio ovdje? Pa ko bi bio? Ima odmah da se objavi svadba. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Slava tebi, Bože naš, slava tebi. Imaš li, Niša, dobru i neiznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za ženu Anu koju ovdje pred sobom vidiš? Imam, časni oče. Nijesi li se obećao drugoj nevjesti? Nijesam, časni oče. Imaš li, Ana, dobru i neiznuđenu volju i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovoga Nišu koga ovdje pred sobom vidiš? Imam, časni oče. Nijesi li se obećala drugom čovjeku? Nijesam, časni oče. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svjatago Duha, njinje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Vjenčava se rab Boži Niša sa rabom Božim Anom. Vo ime Oca i Sina i Svjatago Duha. Amin. Vjenčava se rab Boži Ana sa rabom Božim Nišom. Vo ime Oca i Sina i Svjatoga Duha. Amin. Gospode Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Gospode Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Gospode Bože naš, slavom i čašću vjenčaj. Slava tebi Hriste Bože, apostolo pohvalo, mu
učenik oradovanije i že propovjed Trojica jedino sušnaja. Slava tebje, Hriste Bože, apostol. Mili. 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 Millie! Millie!